Svetska fondacija za zaštitu prirode objavila je izveštaj o stanju planete za 2024. godinu, u kom se navodi da ljudi nastavljaju da podstiču katastrofalni gubitak divljih vrsta. Da vidimo neke najzanimljivije delove tog izveštaja. U izveštaju o stanju planete navodi se da je u samo 50 godina došlo do pada divljih životinskih vrsta od 73%, koji Svetska fondacija za prirodu ocenjuje katastrofalnim. Najveći pad zabeležen je u slatkovodnim ekosistemima, 85%, zatim u kopnenim 69% i morskim 56%. Pretnju populacijama divljih vrsta uglavnom predstavlja ljudski faktor koji dovodi do uništavanja staništa, ali tu su i klimatske promene. Skoro 300, odnosno 200 zemalja ušlo je 2022. godine u borbu protiv nestajanja prirode sporazumom Ujedinjenih nacija. A o izveštaju o stanju planete razgovaram večeras s Aleksandrom Ugarković iz Svetske organizacije za zaštitu prirode. Dobroveče, hvala vam što govorite za Euronews. Dobroveče vam. Videli smo dakle delove izveštaja, a nama laičkim okom posmatrano i prateći vesti svakodnevno deluje da su sve češće prirodne katastrofe, da nam je već opipljiv i vidljiv taj porast temperature. Šta kažu brojke i kako ti faktori utiču na biodiverzitet? Pa zapravo, kako ste i rekli u najavi, najveći faktor koji je doveo do promena i u biodiverzitetu, pa i u klimatskim promenama, jeste čovek. Dobre brojke ste rekli, ali one nisu dobre, već su poražavajuće, iz prostog razloga što vi od posmatranih 35.000 vrsta i njihovih svih populacija, dakle od vrsta broja jedinki, imate drastičan pad koji je 73%. Kada smo pre dve godine predstavljali našu naučnu studiju, to jest izveštaj o stanju planete, taj broj je bio 69%. I mi smo tada upozoravali da je vreme da prestanemo da budemo samo antropokoncentrisani i da mislimo isključivo na sebe, već da je vreme da se vratimo prirodi i da pokušamo da je sačuvamo. I evo dve godine kasnije podaci pokazuju da imamo još veći pad. Iako ta dva izveštaja, kažem, nisu uporediva, jer smo pre dve godine posmatrali 32.000, a ove godine 35.000 vrsta, i dalje je alarmantno. Evropska komisija ne odustaje od ranijih ciljeva klimatske neutralnosti koja treba da se postigne do 2050. godine. Gde je na tom putu Srbija? Evropska komisija, jedan od učesnika današnjeg panela je i bila predstavnica Ministarstva za evrointegracije, koja je potvrdila da Evropska komisija ne odustaje i rekla da smo mi ti koji između ostalog primenjujemo regulativu, odnosno spuštamo je na nacionalni nivo. Međutim, ima jedna činjenica koja zabrinjava donekle, a to je da i Evropska komisija, odnosno Evropska unija, na nivou propisa koje donese sama, i to moram reći u znak čovečanske napore ljudi koji se zalažu za očuvanje biodiverziteta, onda vrlo brzo počne i da oslabljuje, odnosno da pravi ustupke. Te je jedan od vrlo očiglednijih primjera taj da je stepen zaštite vuka smanjen, što posledično može da dovede do toga da se traži i stepen zaštite drugih ugroženih vrsta, a to onda znači ide potpuno suprotno od regulative koja kaže da nam je cilj da zaštitimo 30% površine planete do 2030. godine. S obzirom da ste na početku rekli i pričali smo o tim brojkama koje su dosta uznemirujuće, ali nije ovo prvi takav izveštaj, nekako smo već maltene oguglali na takve stvari, ali postoji li neki plan i šta je ono što treba da se uradi kratkoročno, hitno, a šta dugoročno? Mi imamo sreće da je u toku donošenje nacionalne strategije za zaštitu životne sredine i da je ovo trenutak kada bi se moglo uslovno rečeno intervenisati, odnosno u tu strategiju ugraditi sve ono što je potrebno da Srbija bude u korak sa svetom, možda čak u nekom momentu i ispred, jer njima predstoji menjanje postojećih strategija, a mi je upravo donosimo. Te ne bih rekla da smo baš u kritičnom stanju, ali zaista je potrebno da momentalno reagujemo, da se bavimo u isto vreme i zaštitom divljih vrsta i zaštitom prirodnih staništa,
i smanjenjem emisije ugljen dioksida i dekarbonizacijom, upravo iz razloga što je uzrok svih ovih problema koje sam navela čovek i on jedini može biti njihovo rešenje i to bi trebalo da se radi sinhronizovano u saradnji sa svim institucijama, svim kompanijama, jer one negde na globalnom nivou spadaju najveći zagađivače i nas kao jedinke kroz sve naše uloge koje tokom života idu. Hajde da pođemo prvo od sebe pa da se mi sami potrudimo. Hvala vam puno što ste govorili za Euronews. Aleksandra Ugarković iz Svetske organizacije za zaštitu prirode bila je večeras naša gošća. Vi dalje ostanite uz Euronews veče. U nastavku govorimo o sportu.